Idemo u hotel od 5 zvezdica! Izvolite. E, to je to. Taj štap nam je da je bijem. Krećemo taj apartment tour. Ljudi, došla je limuzina po nas. Običao sam ti provod iz snova. Jesi prezadovoljno, priznaj. Naravno. Kako me smiruje ova muzika. Uuuu, baka! Opa! Dobiško. Dobar je ovaj intro, iskreno. Ideš na usvajanje. Dobiško. Ja ću vam ti ne doštajati. Oćemo, kurac. A mi! Evo me! Dušo moje! Ljubav mi moje doći! A nemoj se mi... Znaš da on je čeka da ode od nas. Koliko ti njega tučeš kad ja nisam tu da ono ovoliko hoće da pobegne? Dušo moja doći! Pa nemoj kod ovih zlih ljudi! Joj, Bože, ljubavi, povoli mi ja tebe! Brate, kako su se oni tu jebali? A u šta pišete, moderatori, jeste normalni? Obi! Obi, povrati se, pa ne! I ne bježo o tebe, majmune, jedan. A? Ne bježo o tebe, ja se čudim da ja dosad nisam pobjegla. Sram ti bilo, džukilo jedna. Krećemo polako za Sarajevo, našli smo ljude koji će da nam čuvaju psa. Hvala vam, dobri ljudi, pazite mi dete, molim vas, ka pazite. Ovako, ostavit ću vam ključ. Leviatan će biti na aparatima. Uuuu, skus. Slušaj ovako, izvodiš ga 4 puta dnevno, hrana je ovdje, izvoli. Ostavit će ti ključ i da dođeš i da uzeš hranu, da ne nosiš sad sve ovo. Uzmite neku posudu, šta već uzmite hrane. Daješ mu 70 grama po obroku, 3 obroka dnevno. Hranu imaš, sve imaš, pazi ga, molim, to je moje dete, dete moje, joj, molim te, došla, joj, kako da mi ne doda. Koliko sere, legi buraz, kao da ja ne znam, nahranim psa, te vra, daš mu koliko hoćeš, ono, šta ja moram da merim koliko ću mu dam, jel on retardiran? Ja treba merim koliko ću dam psu, druže, ja ličim na nekog ko meri, druže, ja samo delujem, ne moram da merim, ba to, samo cap, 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 razumeš? Sak suči oni idu da odvedu Obija, a mi krećemo na naš prvi zajednički put. Ura, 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 napokon sami, da! Znači sad treba da spakujem svoj Louis Vuitton bag. Louis Vuitton, a? Kakav kompleksaš? Pa i ti da imaš para bi uzao Louis Vuitton torbu tako da ne seri. Znači samo pogledaj to i skupi kadar. Gucci treša. Okej, realno ljudi, da imate brda para, da li bi kupovali ove stvari? Ova torba košta 2000 evra, ovaj Gucci komplet košta 2500 evra. Da li bi kupili ovo? Ja mislim da dosta vas sada piše ne, ali iskreno, kad imaš pare, kreneš drugčije da razmišljaš. I ja vam to kažem kao neko za koga zaista mislim, sam za sebe mislim što zvuči malo glupo, da me nisu promenile pare, ali... realno... Realno, kad imaš pare, kreneš malo da fleksaš. Moraš malo, znaš kao, realno moraš malo da fleksaš, ne možeš nikada, ali mislim da, s druge strane, Baki ipak jeste to reklama, tako da i njega razumem, on malo preteruje. Ja mislim da bi svako od vas u četu da ima ono, ne znam, 1 milion evra kupio sebi, verovatno nešto što je malo skupo. Jer ko je fora? To sam ja provalio. Ljudi koji nemaju para, oni uzmu i kada uđu u lovu, oni budu u fazonu, lupam, primjera radi, evo sad ću da vam dam primjer. Lik koji igra WoW. Okej, i nema para kao klinac, i onda uđe u lovu i bude ono, ne znam, direktor firme, ali dalje igra WoW, on će uzeti i lupam za 5000 evra kupiti neku figuricu iz WoW-a koja je njemu do jaja, ali on je dao 5000 evra, vi nikad ne bi dali 5000 evra, ali on je dao zašto ima para, razumete? Tako da ono, realno, baka je samo u gasu da da pare na stvari koje se vide da ono. Gucci treša ide u Louis Vuitton torbu. Ne znam se pakom poslije, ajde spakom. Molim? Ajde, Bruno. Jedi govna. Ljubavi, jesi spremala, pođemo na naš prvi put. I to prvi put, ljudi, idemo zajedno u Bosnu. Ima da se družimo tamo. A mi krećemo. I krenuli smo na naš prvi zajednički put. Ura! Baka je sve vreme prehajpovan, a ova riba ne veruje, buraz. Ja sam pregodna. Ti si prejadna. Jadna sam jer sam s tobom. Ljubavi, šta si mi kupila da jedem? Kupila sam ti hamburger. To su cheeseburger. Ne, cheeseburger, triple cheeseburger. Ljubavi moja, dođi mi prizoru. Najjači par, kune vam. Evo smo u jedan da budemo u Sarajevo, a sad je 20.
Isusova majica, bukvalno. Sada i tek sam krenuo, hvalići njemu. Znači ja kažem, u jedan treba smo u Sarajevo, a molim te još malo da odmorim plovu. Ti misliš da će oni tebi vjerovat? Da vjerovat će mi. Jelite, a sad idemo u Bosnu, tamo svi pričaju tako, jel? Da, jedva čekamo ono jebote. Jedva čekamo ono jebote. Što nima ubaci psovku, nema smisla, samo ubaci da bi opsovalo. Morat će ja da se uklopim. O, džestroja. Poližeš mi jaja. Idemo u hotel. 5 zvezdica, ni manje, ni više. Vidi ovo dalo, vidi ovo dalo, više radi, molim ti, ljubavi, molim ti. Ja ne verujem. Ne bi mu jebala mater sad. Bi. Sram. Ja ne verujem koliko me ne vidio da ne vire kako baze. Slušajte šta je navuko. Ja bi mu jebala mater. Bi. Sram te bilo. Ne bi mu jebala mater sad. Bi. Sram te. Ja ne verujem koliko me ne Najjači je baka, najjači je vrat. Ljud nervira kako baze. Ljubavi, sve najbolje za tebe. Imaćeš bazen da se kupaš, da slikaš kosu. Imaćeš kadu da se opereš za ono malo tu kosu maslo. U, evo ti ja postimo, poljubio sam te. Drži sad to govno ovdje ovako. Ovdje da ga stavim? Tako ga nešto drži, da. Malo, ne vidim retrovizor, makse. Samo, sad drži. Ka sredini malo, ka sredini. Ka sredini! Ka sredini čega? Pa šoper te, debilko. Ovdje? Da. Što ga držim tu? Aha. Ka sredini čega, molim te, ajde. Ne znam šta je ovo, pobogu, kao malo ka sredini čega da ga držim. Tu ti je aparat da najavimo Sarajevo. Da čujemo šta kaže Anja Blas, samo sekund. U stvari ne znam da smijem da pustim na streamu. Evo da stižemo! Sarajevo, halo! Koja ognjerača? Ovo ti je srpska granica! Pogledajte ovo. Ovo je ljubav iz dve zemlje. A, to snimaš? Da. A, nisam znala. Evo vidite, ovo je Bosna, ovo je Srbija i mi... Znaš šta to znači? Da ratujemo. Što tako? Što mi su da rada? Šta ti tu nam pasaš? Ovo su boginje. Dobijem pasaš boginje. Neće nas pustit da uđemo u Bosnu ako se nastaviš ovako našati. Ovo bi ti malo se obučeš. Ne, treba sve da spusti ovako na granici. Znate šta je izjavila, kaže, čekaj da slikam za story da izbacim sise. To, Anja! E, dolazi Anja uskoro ljudi na Discord, pa ćemo da gledamo zajedno. Ona je spremna. Čekaj, samo moram da je pitam. Ne sam da pustim šta je rekla. Koji dečko bi to dozvolio normalan? Pa naravno, samo ja nenormalan. Idu ti sati, da im iskupimo pregled na njima. Najgori smo mu drugari, ja i Delić, najgori! Pa kao što vidite, putujemo. Moram da zovem baku da ga pitam da li smijem, brate, da je dodam u kol. Sad ćemo da ga pitamo. Da li se neće ljutiti? Nemoj samo baka da uđe, daj, izgoreće li ga, brate, izgoreće 100%. Halo, e, šta radiš? Reci mi, imam jedno pitanje za tebe. Da li smijem, pošto ja sam live sad, ali nisi na speakeru, nemoj da brineš. Da li smijem ja da ubacim Anju Bla u moj stream? Pa ne znam, neću da, brate, da Bosle bude, ono, drugar te zajebo, ono, meke dva, razumeš? A i ona je sad, ono... Da. Ne bi se ljutio, sigurno. Trebalo je da upali speaker za to. Čekaj, nećeš se ljutiti ako je ne ubacim u call, sad si na speaker. Pa vrati, neću ljuditi ako ubaciš nju, samo nemoj da ubaciš u nju. Važi. Ajde, hoćeš posle i tebe da ubacim u call? Ali... Instaliraj Discord na fonu, samo i to je to. Ali ne može sad, zato što... Dačun mi je rekao da ona ide za Dubaj. Čekaj, na speakeru si i dalje! Halo, e.
Dobro, ne, ne, hoću ona to da kaže gde ide kada dođe na, na, na stream. Da je trolujemo, znaš. Dobro, ajde, ajde ništa. Pa da, pa da, da, zato sam i poslao poruku na WhatsAppu, ona je rekla kao... Ozbiljno. Au, pitaću je, pitaću... Čekaj, šta je dobila papire za... WTF? Nema šanse, pa ti si rekao da za to ne treba. Au, oni imaju, da, moguće, moguće. Dobro, dobro, ništa, ajde, čujemo se kasnije. Ja nisam mogao da dođem u roof zato što streamujem, a sutra mi je rekao Panjkela da se šišam u dva, jel tako? Pa, kod tebe u Amsterdam. Ali, idemo, idemo sutra u dva kod tebe. Da, da, ajde, ajde, čao. Da li mene briga što si sam? Au, digli ga, hvala, to je najbolje, pozdrav. Treba kažem, vi ste ga, Didi Džukeleš! Šajs, veliki pozdrav za prelaz je, granične, ovo je ovdje. Ne, ne. Baka me ekspoznao sve. Ne, ne idu na maj, fuck! Glupi baka, prase, glupan! Znači, slušajte, šta mislim, ovo mi je ideja, ali al nemojte, nemojte molim vas neko da mi ukrade ideju samo. Ne, neću da kažem, neću da kažem šta ću snimati, ništa neću reći, znači bolje da ćutim, plašim se. Fin čovjek, gospodin kažem, pre svega, dobar čovjek, porodični, verovatno. Sve najbolje. Ušli smo u Bosnu, ja, meni se promenio naglasak sam od sebe, šta je ovo? Jede mi se burek i ćevapi. Jezva! Ti mu baš znaš meka, uopšte ne pričam tako. Pa ti ne pričaš tako, već pričaš ovo! A, rekla je, udjelit ćemo live od u Dubai. Aha, okej, okay, okej, okay, dobro je, uf, nisam ja likovo, nisam ja likovo. Ko? Kravica! Evo ga kravica! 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 Vidi kravica! I evo ga... E, znate šta mi je doja, kad ideš do Sarajeva, mnogo je lep put, znači put je mnogo lep i ono uživaš dok skrećeš levo desno, imaš lep pejzaž. Sad ćete da pišete u chatu, uživaš dok skrećeš levo desno upitnik, a razumete što ću vam kažem, uživaš dok ideš sa, po tim krivinama, zato što je mnogo lepo, lepo je. Na Sarajevo, što bi rekli, welcome. Jaši špavajice! Pa ti si lepa i kad se provod... Šta? Sarajevo. Kakve fore, bravo ti ga mala. Stigli smo u Sarajevo. A zašto, zašto baka ugasi ovako uvek nekog kada baci glupu foru, a on kad baci glupu foru u fazone, ja sam najšešiji lik na svijetu.